У кули 25 септември отримана основателна скупштина Сдруженја Граждано локална акцијна група Шерцо Бачки. Тота група ше заклада за розвој руралного штретку, окреме у области привреди, полјопривреди, але и туризма. Присуствовали представителје јавного и цивилного сектору и привредники из Оскулској општини, представителје Сдруженја Граждано и привредники из Оскулског крестура. Руски Керестур, як туристична дестинација, ма потенцијали. Тото цо наисце важне и очим би роздумовац, то јаг обеспечиц, же би туристична дестинација мала погостителни објекти и места за пребување, односно ноцовање. Туристично сдружење Руски Керестур, хвилково, ишчење не функционује так як би требало на шоре на схатка за интересованих людзох, и то буде коло 20 октобра заказана схатка, да видим младих, кои закончили туристичен напријам, кај ја су заинтересовани за работу туристичним друшењу, а тиш так и у локалне акцијни групи, и да видим людзо, кои заинтересовани за видовање зместења хостом и туристом, кои приду до Руског Керестура. Потребне регистроваць капацитети за зместење хостох и окончиць категоризацију, а покљашење формује список заинтересованих, не мож прицискаць општину, же би формувала комисију за категоризацију, ктора виходи на терен, распатра стан и констатује чи објект спонјује критеријуми за категоризацију, хварелања радиова, и наглашела, же потребне робиць тимски, на тим, же би ше подзвигла свідомост, же треба робиць на туризму, котри може принјес материјалне и економске напредовање валала.